Zdravo svima, ja sam Večiti Sanja i dobrodošli u novi video. Tako brzo, wow! U današnjem videu ću vam pokazati dva recepta. To su baklave i kiflice sa pivom. To su zapravo dve divne poslastice, posne, tako da možete ih iskoristiti i u periodu kada je post, a i jednostavno kada vam se jede nešto slatko. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da ostavite neki komentar i naravno da bacite subscribe. Također, ostavite komentar šta biste voljeli sljedeće da gledate. Nadam se da će vam se ovaj video dopasti, ostanite do kraja, a mi sad prelazimo na mlevenje oraha. Kada su recepti u pitanju i orasi kada su u pitanju, tačnu meru ne znam, ja to sve stavim odokativno. Kada budem mesila testo za kiflice, ja ću vam reći tačno koliko šta ide, a sada orahe stavite odokativno. Ako volite bogatije baklave, vi stavite više oraha, također ćemo i kiflice valjati u orahe, tako da ne znam, vi ćete sami odrediti količinu koju želite. Ako imate mlevene orahe, tim bolje, nećete se mučiti oko mlevena. A ja sada idem ovo da izmeljem, pa se javim. Evo, vraćamo se u program. Pripremamo kiflice sa pivom. U posudi imamo 800 g brašna. U brašno stavimo jedan prašak za pecivo i ja ću dodati jedan vanilin šećer, čisto da malo pojačamo aromu. Prvo mešamo suve sastojke, stavimo prašak za pecivo. Onda stavimo vanilin šećer, to možete, a i ne morate, a možete vanilin šećer da stavite i u onom šerbetu kad budete kuvali. Promešamo, dodamo 2 decilitra piva i dodamo 4 decilitra ulja. I stavimo ulje. Kada smo sve to dodali, počnemo prvo kašikom, a potom rukama zamesimo testo koje se neće lepiti za posudu. Sada je vreme za pripremu baklave. Dok čekamo da ono testo malo odmori u frižideru, mi ćemo da pravimo baklavice. Imam 2 pakovanja kore i mlela sam orahe u ovoj jednoj plastičnoj posudi. Nadam se da će biti dovoljno, možda će čak biti i malo viška. Tako da sad ću da vam okrenem kameru da vidite kako ja pravim baklave i onda one idu na pečenje, pa svaki sljedeći korak ćete vidjeti. A sada na jednoj kori stavim malo ulja i onda stavim otprilike 1 kašiku oraha. Vi ako volite više, jače, vi slobodno dodajte još. To je sve po ukusu i po izboru. Evo ovako, ovo su baklavice kada su pečene. Evo još jedna tura nam se peče. Onda ćemo sve da stavimo u ovu vatrostalnu posudu i da prelijemo šerbetom. To ću vam snimiti posle. Došlo je vreme da pravimo kiflice. Testo je odmaralo u frižideru sve ovo vreme dok sam ja pravila baklave. Tako da sada testo prebacimo na sto ili na ravnu površinu. I sad ćemo od testa uzimati, samo malo da ga premesimo. I napravimo jedan polumesec. Poslije ću vam slikati u tepsi. Evo ovako, baklavice su se ispekle i prelila sam ih tim šerbetom. A sada kiflice sa pivom se peku i onda ću i njih preliti, zapravo ih umočiti u taj šerbet i uvaljati u mlevene orahe i kokos. Pečene kiflice umočimo u šerbet i onda u mlevene orahe ili u kokos. I to je to. Baklavice smo prelili šerbetom i sad čekamo da se one opuste i da budu mekane i sočne. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se dopao. Ako jeste, obavezno lajkujte i naravno ostavite neki komentar. Također bacite subscribe na ovaj kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu za koji se nadam da će biti veoma uskoro. Ćao!